Da se napravi s tim. 300 voda sam. Imaš? A imam 80, koliko ti imaš? Nula. Evo, ajde, sam. C4. Idemo da svarvam.
Sad zabijem. Aha. A, i ja. Alcatraz. Alcatraz, zabranjeni. Ovi Rusi će opet doći. A nek dođe, biti sve. Dobro, idem sa 30 health. Vidiš kako leže mrtvaci, brate. Joj, nema ruke, joj, nema ruke, co? Dođi vamo. Moj, nema ruke. Samo da smo ih ubili, brate. Aha. Ga ninja ratnik, Makoto Nagano. Meni ima. Ne, stajim, pomiri se. Vidim da i dalje radi onaj glitch. Oho. Mišo. Kako kamen sa njegovom facom. Ne mogu da slikam. Ne radi F12. Evo ga. Ja snimio si. Da, a što? Idemo da ti isfarmamo 300 vode. Idemo da ti isfarmamo 300 vode. Pogledaj ovo. Pogledaj strelica. Za grad. A, strašno. Čekaj, moramo da približimo, da vidimo mi tu bolje. Možda se menja. Sad staviš Nemačku. Stavim naciju, bro. Nema naciju. Gdje ćemo? Idemo tamo, a? Šta se smiješ? Kad si peo, ono, brao se. A dođu vam da izrkamo drvo za koplje. Ajde, kampujemo ovaj grad, hoćeš? Fight. Pazi ovdje šici. Znaš ono kao 80 igrača, nema nikog. A ovdje... Osim da odemo na airfield, ne bi ni stigli do njegu gledu. Pa mi se nalazimo u jednom od... jednoj od... Gradova, ali dobro. Poznatih gradova. Ovo nema ništa poznat. Od kuda ne poznat. To znaš da je small red ovaj, kako se zove ovaj. Fakav small red, ovaj nisu. Znaš ti na airfieldu koliko više dropova ima nego ovde. Evo, pravim ti ja koplje. Za minut i pa. Tačnije, da, minut i pa. Idemo nas do grada, je. Ovaj bure. Kako bundaru sam našao. Mač sam našao, znaš? Pravi. Pravi. A ja ću dan koplje, daš mi mač. Kad bi ga uzal sam ovdje. Evo ga. I... blueprint fragment. A ne, ovo je ovaj. Blueprint za mač. Ne, da. Koji mač? Long sword, tako nešto. Salvage da neki nam pojede. E, koliko imaš blueprint fragmenta? 66. Ajde, daj mi. Gdje si? U gradu. Samo da smo ubili ga. Dolazi. Za koliko koplje stiže? Za 20 sekundi. Kakav si onaj iz kanalizacije? Evo ti, ovo. To, lutko. Idemo, neka puška, molit. Eksploziv, već imam, evo ti, oči kliče. Stvarno? A da, ali to ovdje nije retko. Pa možemo pravimo eksplozive, evo? Možemo, ali ne možemo pravimo C4, to nije to to. Eksploziv ti je ono od čega spravi C4. To bi ga samo našao, brati. Nije upokušao ga, neću naći. Čujem avion, evo ga, ali nije dropa niti. Ako dropa negdje blizu idemo, a? Ne mogu da naćem ovaj. Da. Od čega se pravi eksploziv. Pogledaj ovo.
Sto Buda. Što se spunulo bure ispred tebe, brat. Ja sam ga spunao preko easy anti-cheat. Ma da, još jedna strela, brat, stane im toliko strela. A nijedan crossbow nismo dobili, brat. Crossbow? Mislim, ne vidim da ljudi imaju crossbow, na onom serveru što sam igrao pre, znaš koliko crossbow ima. Znači svaki drugu bure crossbow, brat. Idemo tamo, a? Ili da nastavimo tamo, ja mislim da ćemo umreti. Vidiš ti drop odavde? Uop. Da, už idemo? Uop. Ma nema časa. Znaš ti gde je ovo, ja mislim da je ovo u Beogradu, nego... Ovo nije u Rastu, ovo u DayZ. Idemo. Vidio, umro sam, brate. Podigni me, brate, zatvorena zamka, prođem prepi i umrem. Strašno je. Ajde, peži mi. Ajde, šta urlaš u ljudi, cahne. Imaš hranu neko? Nemam, ko da pet ljudi se dere, ne. E, čekaj, imam klot, mogu da napravim nešto. Ajde, ja imam spet health. Hudi, rudi. Evo je leder, bože mene. Pa da, šta je meni? A ne, jedan klot. Sam back. Šta još možemo napravimo? Napravimo map. Evo ga eksploziv, znači. Ima život, treba život da bi imao. Ajmo, cua. Samo skon. A treba nam da sam imao i debil s kamenom u biti. Molim? Neće uspjeti. Čitim dok bandiš vrati healthi, baš me zanima. Vrati mi 5 healthi. Hvala. Što gore, to bolje. Može, izbeglica, maska. Iako nema ništa drugo. Ajde. Gde ćemo? Idemo u Nair. Nair. Idemo u aerodrom. Aj putem. Putom, aj putom. Puta madre. Čekaj, sad ti kao znaš španski šta? Ne znam. Ma da, ovaj stavio bazu na sred puta, bože. Pa da, debil. Imam ga lika, imam ga lika. Dva lika, imaju strele. Pucaj. Pucaj sva. Pogodio me, jebem ga usta, da ga jebem. Stani. Gledaj sad, ninja in pijamas. Aj, jebem ti mater. Beži, beži, polačaj. Kako polačaj, gledaj sa desnu. Sva, ubiće. Iza tebe jedan, iza tebe jedan. Dao sam sebe u glavu, ovim. Znaš da sam sebe u glavu? Ti umro? Da. Alo, co? Ako ne mogu ga pogodim? Ubolam sve. Mamu, ti jebem. Ubiću ga, ima da ga ubije. Šta je ovo? Zašto se baca ovaj charcoal? Mamu ti jebem piču. Jeli, šta je ovo? Čekaj. Ubio sam jednog i drugi mene ubije. Ne si rekao da si ti ubio drugog, brate.
Zašto se drop ovaj čarkovu? Zato što nema mesta, bre. Daj meni, daj meni. Evo ti. Viš puno, da te 500 čarkovu, samo da mu izvodiš i staviš ga ovdje. Ček se kuvam. Ljačke ne države, može da se isplati. Šta ćemo sad? Vidi po 200 bude napravim ti revolver i idemo da ubijamo. Da probamo da ubijamo. Pa metkovi? A, probat ću i to nešto napravim, vidjet ću. Eno ga neki lik. Doda ga, o. Ma, drva roka. Idaš. Koliko si rekao, Buda? 200. A? 200. Ni manje, ni više. Ni manje, ni više. Što manje, to gore. Što bolje, to gore. Evo, 200 imam. Hoćeš još? A šta će mi? Skoro se vratim. Vrati se. Oj, furnes radi non stop. Pa tako su mi u starom rastu, že stavljaju oni čirku. Dobro sam ga prije bacao. Gori ništa, brate. Znači, prije sam ga bacao, imao sam... Četiri, ona velika česta, samo charcoal na tri, ne znam šta najem s tim. Poslije C4, ono kad smo brojili i tam, iako mi je treba opcija na backside. Čini, ako od jednog metka što napravim dobijem jedan, a ne dvog tri. I kako se puca sa njim? Pukne i onda reloada. Ne. Od jednog ovog što napravim dobijem 4 metka do jedan, imat ćemo 40. Jeli? Evo ga neke like, znaš? Gde? I ti takući. Jedno ćemo kjeros. Evo ga, tu je. Drži, drži cva. Sve ovo drži. Što ti normalno? To mi vrati posle. Šta ti to? Ma sve što treba za rugu. Sve ću doći. Imam rugu. Jebem ti vrata. Što bolje to gore. Čulik, sigurno, njega ništa, njega ništa sam čuo. Ja sam čuo, brat, ne verujem da sam ti, mislim, možda i moguće sam ti u vama. Nikom ni žive dušicu. Ni žive dušicu. Otripao se. Onda sto ti bio. Nažalost. Ostao i više nego što treba sa metkova na prvi laj. Ovo može. Ovo nisam ni vidio, jebote, živo. Možda se džabiš vodi, izvini me. Nisam vidio da imam. Jebi ga, vrat, imao sam 800 često. Sada mi fali drvo i plot, drvo, plot. Kako lepko gledaš odavde. Sad je mrak, co ne bi preporučio sad, idemo. Za 2 minuta će ovo se napravi. Hajde, sačekamo dan pa idemo. Dan? Nećemo da idemo, pa da. Da nećemo po mraku, beži. Samo im dalje debil na Steamu. Nije. Ako je tu, znači idemo da ću gledati.
Ajde ja da istražim nešto tamo. Na blinoj kući. Možda su povećali ovaj small wooden box, bilo je fazon pre 3-4. Sad ću ga pitati jel ima, što nemam kopije. I saw you, I'll remember you. Hello? Mamu ti jebem! Ovo će mene torčem ubiti. Ubio me. Stav, da te torči jak. Stvarno? Nazvam, ja sam danas lik imao koplje, brat je uzao zapaljenim torčim, udario dva puta u glavu i on umro. Dalje je bilo lovo, nema pojma. Ono je brži nego kamen, jebem mu mater. A da, manji, malo traje, dva, tri udarca i... Ja napravio sam neko koplje. Ne, da ti isparo me 300, pa ne uspio. Da, a idem. Lag. Na serveru. Ne, dobijem više dropove od rasta. Ti dobiješ? U rast iteme nove, ne? Šta? Ja dobio bandanu, duk, si ovo nisam vidio dok što, znaš? Napišu mi na jednu, evo, ajte, ne vidim ljud. Pravim nam ove bandiđe za svaki slučaj. Ajde. Ja sam sebi kao napravim neki mini jadu, ima da ovo ništa mi nešto.
tebi pred kolarni. E sad, šta ono tamo sija? Ja mi napišem, sređeš. Molim. Jovane. Ne zajebao. Šta je ovo leder, bet? Djokica. Aaaa, ja mogu neki lik. Deli, beži, još jedan gore. Jovane. Neki lik mrtav, brate. Šta sam našao? 111 ledera. 1, 2, 3, 3 bone knife-a. 3, 4. 3-4 ovih koplji. Znaš što najviše ne volim u rastu? 300 vuda. Lupam kad igram s pećancem ili lasićem. I 110 gunpowdera je, znaš? Nosto kući, nosto kući. To za metkove do jaja. Ovo je kako se zove, znaš što najviše ne volim kad igram s pećancem ili s lasićem? Mi dođu odavde, vidim nekog mrtvog, ako dođe je, mi kaže... Uuuu! Našao sam 100 vuda. I ovdje je kao, wow, jel. To pričao vam se, će se prenaško ko me ložio, brate. A ono nije namjerno da ložio, nego ono. On misli da je to nešto, brate. Kao dobro, možda ako počne na početku, šta? Pa, brate, i danas to je. I danas? Kao dobro, nije, ono sad kad smo igrali, o, vidi, ovo, našao sam 100 vuda, jel. Wow, šta hoćeš ti, jel. Pa dobro. Au, bo, mi, ra, rast, ne. O, bo, o, o, ti, ra, re, e. Tako čuo. Ovo je bilo čudno. Jovane, tu. Ne, ne, mi čuješ? Ne čujem te. E, brži vidio. Pa će meni, stavi samo ti to u chestu. Chest pod. Evo ga neki lik. Ne, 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 ne! Kaka magija, znači izašao, ušao sunce. Ne može se svi tim itemima da mi crkne, žele. Murija. Ajde, brate, daj, drži ovo, drži ovo. Potek, ajmo. Brate, ti snimaš ovo sve rane? E, da. Čekaj, gunpowder. Brži. Stavi ga ovdje. E, napravim leder, nešto, a? Ne, nemoj leder, evo ti dusty ovo, jebi ga, nemam bolje. I uzmi... I drži ovo, i drži ovo, drži ovo. I da vidimo. Nešto kakav si bandit. Feder, brad. Hoće sam ti pantalone staviti. De, aha. Mrtvak. Mrtvak sam najgore. Ne mogu da slikam ima jebeno. 11 metkova imam, samo. Pa jebi ga, imam još ovo. A, da ti dam još. Ma da, još po 10. I kako puca ovo sranje? Ono, veliki lik.
Opa! Opa! Da snimaš Sorane? Da. On će skatiš on kad si išao, da ne radiš ništa. Da. Šta to? A? Šta to? Opa. Ovo kad smo ništa nismo radili pola sata sad kad čekali dan. Ajdemo. Ej, ja sam, boga mi, išao i umro. Šta si mi dao? Još 10 metkova. A da, da. Ajmo, hoćemo. Idemo onaj manji grad. Stoj. Kako puca ovo? Desni klik na nišu niši levi pucaš. Ma ne to bre, nego jel puca Rafal? Ne znam, proti kaže. Ajmo visiti za problem. Ono neću. A, saznat ćemo. Da. Aj, pucit ću 2 metka, aj. Nemoj. Dobra, ajmo jebi. Da je prigušio, e, može li onaj silencer i ono flash? Možda on nikad nisam našao to da pravim, ali evo sad vidiš, ima kao 2 slota na njemu, vidiš? Da, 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 da. Ali ne, nisam niko, nikad vidio da neko ima i da, ali, i da vidio sam se liku pre neki dan, neki lik stavio silencer na kalaš, da sad se sveti. Ajmo, gdje si? Bože, ti ajde, daske znači da ti služi ovaj revolver. E, ja sam dvojicu vidio tamo u taunu, onom, znaš? Znaš da krenulo da mi ubada, a vidi, ovo ubalo mi. Tebi ubalo ovdje? Nije što, jesam. Kako mi je ubada? Jednom ubalo. Baš kad krenemo da se ubijamo, onda mi je ubada. Vidio, sad mi je ubada. Pazi, bedeš pazi. To, jebem ti, znam ti, opet sam umro od njih. Čuo pucanje. Molim? Čuo bio pucanje. Prvo se pucanja iz ovog grada, brate. Ja neki osjećaj da ćemo da umremo, ko debili, brate. Hvala, bre. Ne, ono, fail u najavi, brate, mogu se kladiti. E, pa ako bude fail, sljedeći put neće ga biti. Gdje sam ja njih video? Ovde, na ovoj, ovde, na ovom kamenu. A dobro, ajde idemo u grad, tamo ima nekog. Ne znam koliko je pametno što odmah nas smo postavili, možda je bolje ako priđemo i onda kao... Bum. Eno ga, jebaš, ispred tebe. Ving, ving. Stani, ne pucaj još, ne pucaj još. Nešto. Da, da, nosi kao kamen. Ali ja u ovom full armoru ukenjem, pa uff. Stani. Ga, nosiš kamen su. Osi mi nesto, brat. Evo ga, evo ga, evo ga. Gde si ti desno skrenuo? Jebem. Opa, opa. Pogodio sam ga. Indiana Jones. Gdje si za mamut, jebem. Ubi ga. Ja sam sve ispalio. Ubi ga, brate. Ne mogu. Ne, mora da radi nešto drugo. Uf. Kako nemam koplje? Ubio sam. Čekaj da ja. Spalili smo. Ubo mi rast. Evo odbor. Uzmi odmah koplje to. Ništa, nema, ispalili smo koliko, 10 metkova. Jebi ga, prvi put snjevi, jebi ga. Evo ga, loot, stani. Ajmo, ajmo, kalaš, kalaš, kalaš. Rukavice sam. A čekaj, ova dva su sjebana, šta? Zato se... Patof, ne, evo ti patof. Zato se je napravio druge, može, evo ti patof. E, sad, sad sam pravi onaj, desi. Ma da, pogledaj. Nisam ja bi da se sad... ušte, ja bi da se uštekamo negdje. Znači nisam više boss, sad imam papuče, brate. Ovaj čarap. Ja nemam kamen. Imam stvari. Blok net fragment, pa da, ovo samo to i dropa jedno ti živi. Aj se uštekamo iz ovog kamena ovdje, hoćeš? Što? Čekamo loot. Evo ga loot. Daj mi pušku. Još jedne patofne, aj, jete go. Tok ti se pocepaju u toku trčanja. Ja ću morati restem rast posle ovog. Ili komp ceo fazu. Znaš da bure ništa nije dropao, ali ništa, nula. Šta je ovaj koruma, bret, iz GTA 5. Dobre. Brum, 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 brum. Testo.
I... Ajde, krijemo se iz ovog kamena i onda čujemo nekog samo pucaju. Šta ako ne može na E, ne razumijem. T-shirt sam dobio, uočiš običnu majicu, ne cigansku. Može. Mada je mi izdati tačak da je manji armor, ali... Gde piše to, čekaj. Ma nemam pojma, u stvari ne, u... Sve nije ništa. Ne piše ništa. Da, ovo je isto ko moja majica, u bucima. Jo, Grove Street, brate, easy, Ice Cube. Uuu, beži! Ovo su vam dvojice, mi. Ubolio sam ga. Aj, evra, ko da pucam iz... ono, plašnjica. Idemo do njih, idemo da... Ubo mi rast! Jebem ti život. Polako, pazi, nemoj... O, strela. Pazi, nemoj da te dočeka na strelu. Evo ga. Evo ga, još jedan, s tvoje leve. Iza nas još jedan. Iza nas, coa. Iza nas! Iza nas! Da, evo ga tu, evo ga više. Ne, met koja ga. Koplje. Skinuo sam ga koplje sam ga skinuo. Ne, met koja. Nula, met koja, coa, nula. Imamo što još šest, stanje. Pazi, ovo ne leđa. Ubio me! Ne mogu! Ubio mi mene. Brate, kako? To mi hjedlja. Suck my dick. Russia, brate, Russian sniper. Putin, Ivan Zagorevko. Brate. Iskreno retariranje pištolje. A nije retardirano, nego nima zbog pucao. Spali smo 30 metkova, ništa smo dobili. O, dobro, ovo nam je prvi put, jebi ga. A, kurac. Koliko ih je bilo? Trojica, tako? Ne, dvojica. Dobro, pa nisim jednu rubinu. Pa jebi ga, pa dobro, prvi put, veći. Treba se zoveš Hitler. Hitler kaput. Ček. Na šta je najbitnije, Jovane? Imamo blueprint za to, razumeš? A koliko ćemo mi toga da izgubimo, to nije bitno. Sve da kada možemo to da napraviti. Aj, ako te ne mrzi, udaraj malo voda da potpali na bomb. Koliko ti treba? I ostavi onaj leder i ono sve, morate. Nemam pojma. Nis. Nosi si sa sobom, šta? Ne mogu sad. Znam što si dobio, da si nisam sobom. Eno ga neki lik tamo. Ja mislim da je bolje mi da idemo sa... da se zove s kukljima, brate, nego... nego, brate, zato što mi ne znam pucamo... Znaš kako, ubodeš ga na levi i baciš ga na desni, brate. Aj, svrnom za dva koplja i idemo, da moram na dupe. Ili baciš na desni da ga ubodeš i onda levi ga udaraš, kod nenormalno. Čo on pucnje, znaš? Ovo će ono zeli naš. A i nemaju nešto metoda. Jo, ja sam imao šest. Znaš koliko je follow-up ubio? I head mi je dao, nije dao head ubio mi dao. Da, mrko je dobro. Aj, kada vatra meni. O, znaš koliko mi zavezi to rama? Zato meni baguje. 7 giga, brate. Kako to? No, ja znam, brate. Zato meni baguje, brate. I ja ću restam ovaj rast.
Možda i meni toliko, brate, ovo. Nis. Što ti udaraš? Da. Možda te čujem, gde si ti? Bože, ovo su smešane, evo te. Imam 730 vuda. Ne, napravi dva kopke. Ne mi je nazad da resto mu rasta. Idi u kuću, bro. Pa da. Meni je zauzeto rama, sad ću ti kažem. I meni 7 giga, znaš? 200 giga, to nije normalno. 7 od 8, memory 88. Meni 7 giga i 464 megabajta. Meni tačno 7.0 gigabajta, a ovaj CPU usage mi je možda... Pusti juče kad sam nekada ugasim komp, meni bugovao da... Bugovao mi komp, nisam nekada ugasim, gasio se 10 minuta. Jebe ga, ovaj rast nije normalno. Onaj GTA 5, razumeš. Znači igraš ono, puni ti se svaki čas. I meni je ovo ne 7 giga. Sad mišem. A ono, je to tako da mi toliko buguje, ali ono. A nije boga mi bugovao. I sad koliko je giga, performance, 1 giga, strašno. Recite sam imao još 4 giga RAM. Još sam imao to do skoro. Meni 5 GB zauzeo, samo rast. 7.1 od 8. Pa, memory, kod GTA to kod ne se uzeti. Memory 89%. Disk mi je 100%, znaš? 8... Je, da li otišao na neki drugi server, možda? Mene i vas će sjebali neki naš likovi. Ovaj, ali on je ovako bio dobar, nego neki njegovi nas jebali, znaš. I jedan lik tu bio u tom klanu i on je nas puštao da budemo u klanu. I onda kad su pustili nekog drugog, kao združili s njim, on nas ubija, znaš. Je Vasić popizdeli, rekao, prvom prilikom, kad nas bude pustio nas u klan, znači ima sve da mu pokrade, bada. Sad baš, ja ga pitao kao, prekidam, kao možda mi daš neke iteme, napravim kuću, puške, ali ono, kao ajmo, vidjet ću. Ovo može, kao verovatno. I kad budu vajpali, ovo ima da odem tamo, da mu tražim se, ono, uđem u kuću, sve ću da ne znam, pa makar mu disponovo izašao sa serverom i nikad više ne znam se. Strašno. Debil, znaš kako mi izvjerujem? Još 25 sekundi. Do čega? Do drugog. Ovog, spira se, završi. Ima samo spir, ja možda strelu koju napravim, ako ima stomu. Gde ti držiš wood? Nigde, istočni govorim. Nije, stavim da pokušam nešto. Ma da, boostmeister. Meni je, jebote. Ostaje sam 135 vude ovdje. Ima kamen na kući, nema. Tom. Nemam pojma. Ima 60. Prvo ću se za kuk treba za strelu. Ja bih ti ono debilo. Pa nisu za džabe došli onako. Kako da kažem. Da ne budu goli. Sve si rekao. Erovus, jel? Da. Evo je najgore kad tražiš, evo kavalja. 25 vuda, 10 stovno. Možda ti napravim? No, napravim i koliko možem. Idi kopljem. To ste užni za sebe, jedno koplje, ja ću jedno da imam ako omašim strelom. Mogu ja da napravim ili... Ja, gdje ti onaj bench, onaj da se
brže, znaš. Pa da se... Pa da ne čekaš lupa minut i po za... Pa mi za to ne govorim, da ste nam pojem. E ne se. Pa nema workbench, man. Bože, idemo na stari rast, ugasite novi. Svima bagove. Pa ti u starom, brate, kad praviš nešto hodaš, ono kolešu, brate. Ovdje možda spritaš i da praviš nešto. A da, ali to je malo glupo, znaš ono. Nije realno sprintaš se. A realno je da držiš pušku i da se napravi puška druga, brate. A? Pa nije ni ono realno, pričamo o realnosti, vidiš to. Pa dobro, ne mogu da napravi igricu da lupam tako baš na... To dobro, nazvam se, što se tiče pravljenja, ovdje non stop praviš nešto, tako da bolje što možeš da sprintaš. Pa, mislim, lakše nama, ali ono nije toliko baš realno. Jebate koliko sam ja stavio ovoga, pa to je to u stvari. Imam 8 arrows. 8. A malo pre fazon, ispravim sve metke na ovom revolveru i ja stiskam levi klik na Riko naš, rekao sad će samo da mi reload. Ma jok, ono vrti, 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 brate, no ništa ne ide. Imam 9 u stvari. 10, ne znaš. Možda mogu ti napravim kameni spear. Au. Pa treba... To me mrzim, treba stone, plot... Ma ne, nego treba blueprint za to. Imam ja. Nauči. Evo, treba za to, treba, a? Treba. Te evo ga, stone spear. 300 wooda, 300 wooda, 100 stone, 25 klot. Puši kurac. Koga god je ušao, ušao. Je, bote. Puši. Znači to je jedino što zna da kaže, brate. Uđe, brate, puši kurac. Izađe mi. Opa, ali si, znaš koji, znači ovo video moram replay. Znaš koliko si pomerio noge kad si došao? Da, da ostavim ovo. Da vidimo CPU usage. Ovaj. To mi je 5 GB, brate. Znaš koliko je meni, 7.1. Ajde, baci arrows i jednu koplju. Kako podijeliti na 5 na 5 arrows? Pa imaš ti bow? Nemam. Pa šta, onda daj mi se. Ma ne, nego samo pitam. Pa imaš, brate, kad stisneš više onu ikonicu ispod dropa, ono dole desno. Evo ti ovaj wooden spear, sanje. Znaš kako, ne treba mi wooden spear, pravim ja za sebe sad, aj. To mi daje arrow. Eto. Aj, idemo goli, bre, bole me dupe, sve smo strašni. Čekaj, aj napravimo ako hoćeš stone spear, hoćeš? Ma ja. Je li on jači ili? Pa valjda, nevam pojma. Mislim, logično je da je jači sad. Pa logičnije. No, bre, we are healed, sad ću sedih pobijem, malo mi je... Meni to koji ne baguje, ja sam to 7... Sad mi ne baguje, znaš kako sad bolje radi, brate, ono pre, ovako idem, svake 2 sekunde mi bode. Ali meni, evo sad, na primjer, ide mi ništa, samo što mi se greje komp, pa mi dropa malo FPS. I to grafika nije... Uvijek baciš ono koplje, lupam. Malo pre onog lika si pogodio koplje. Da, pogodio sam ga, znaš, u trku. Dobro, nije umro, pogodio mu glavu i ubio. Jebi. Čime si ga ti udarao, no? Molim? Na kraju, kad sam ti rekao uvijek, uvijek, uvijek... Ne, ja uzao pištolj, ono, nula metkova dok reloadam, ono, ne može, vidjeti. A i bio, blidovao sam, znaš, dok sam uzao onaj bandage, znaš, strašan. Ja, znaš ono što nam je dao taj revolver blueprint? Da. Taj lik. Lik livo server. Kada? Da, sad ja ga pitam 5 minuta. Aj mi daš ovaj, kako se zove, još neki blueprint. Gore i dovoli. Ujebot.
O, ko znaš čega on sve imao, brate, on samo livo. Ja moram kojem napriješ pistolet da će ti materijal. Prvi on, ne igram ja više. Šta je ovo, The Nuke? Ovo je server, znači ono... Aj udaramo ovo, ili imaš hatchet ili šta već? No, ne, mi šta je, bridamo bi ovdje. High quality metal, alo iz prve, znaš? Pa kog zove, jedan. Pa... Ne, mrzim me sad udarati. Aj, dođi. Inako ćemo da umremo. Strašno. Opa! A, isti onaj. Isti jedan lik. Kako me tako skine, majku mu jebem. Aj, maj, bot, aj, bježi. Vak, jedan, brate. Brate! Nemo više ni bol. Koliko smo preživjeli u prvoj epizodi da ne možemo više i ovoj drugoj. Evo, pravim dva bola, brate. Ma nemoj me, za mene bol, ne znam jesti. Ne bre, spira. Ne znam da idemo. Udemo levo, umremo, idemo desno, umremo. Aj sad idemo levo. Aj idemo uspuć, ovo ne znam. A? Idemo onda. Gde ćemo, s čime? S kamenom? Ma imam jedan spear za minut 10 i 1. A? Za minut 1 je jedan spear, pa onda će još jedan. Okej. Kažem da ne udaramo ovo, više da nisu imamo gdje idemo, s čime idemo, s kamenom, a? Brate, nemo mi jedu, stani. Ne uzemo torče i udaramo ga. Pa evo, pravim spirac ova. A, koliko, dva? Da, evo jedan će za 10 sekundi. Pa bolje se sakrijemo negdje nešto. Ali ovaj kao da ima neki, da kažem, da gleda kroz zidove, ono, zna gdje smo, šta smo, dođe kod nas. Kako da mi nešto radimo glasno, bro. Pa da pričamo. Dobro, neko ti ja sam pucali, da kao nema ti spir. Pucali gola. Yeah. Aj, mi malo si življavo. Ja naučio ovu mapu na pamet, možemo reći, mogu dođem do kuće. On je to kuplja, kada prelaziš golom liku, ti idi s kamenom, brati, onda kad zbriđa... Da. Samo izvodiš. Za koliko? 40. Ma ide on, bolno, da udaraš i vrti torčom. Grand. Rasti na nutshot, 7 giga za uzeto rama. Na 5700. Što ti imaš ona MC stoja na afterburner? E tu me on ubio ovdje. Ajde, mene. Ajmo. Ajde, ti levo, ja desu. A ja, me izao kantu. Ha? Me ja kantu, a ti bore. Jao, e. Vidim što sam lock, baš da se zakajem zaključaj. Šta je dobio? Lock. Si uzoš nešto, ne? Blueprint fragment 15. Ja ne znam, brate, koliko smo mi... Vodiće i kutije otvorili, nikad ništa, brate. Da.
Ma treba. Znači da se, da ne idemo ono, onako u sredinu. Nego onako okolo. Ja, sad ko dođe ovaj popizat ću ga. Onda ima hak sigurno. Pa nije, pa šta, obilazi. Obilazi, jeste, bar da sam ja na... To mapa je. A? Koliko je mapa je on tri put naletio na nas slučajno. Dva puta vajde. Tri put nas je ubio, bre. Jednom s pištoljem, jednom ono s bovom. Kad sam ubio jednog drugi mene. I malo pre treći put. Vidi kokoška. Ubio sam raw wolf meat, ubio sam kokošku. Svaka čast, svaka čast, svaka čast. Idi pravo. Gde je pravo? Putem. Šta? Idemo opet na njih, a? Pa ideš se onako samo pravo, znaš, ne ideš kao kući nego. A, s druge strane pravo. S druge strane. S druge strane pravo. Gdje ste igrača nije pokušao žiti. Opa, hudi, hudi! Dođi hudi, brate, znaš. Ne vidim te, brate. Pored vode? Sad sam holanđanin. Jeli, si pored vode? Da. Vidi samo putem. Ma onaj lik. Evo ga neko spava ovdje. Ajdemo malo dalje od ovog mjesta. Opa, opa. Da. Isplatilo nam se ovo. Šta je ovo? 240 metal ore, brate. 520 vuda. 12 sulfura. Šta je ovo, brate? U pickax, dođi mi na pickax. 25 koliki metal. Udaraj ti to. Gitaru sam dobio, znaš? Jo, daj meni, molim ti, ja sam gol, brat. A, blueprint. Neću da je bacam namjerno, samo da ovaj neko ne uzme taj blueprint. Opazi, za malo čoveč. Pre ga neću uzdi ako ga baciš, brate, ne mogu pa to ubiju, pa to ubiju. A? Pa pre ga neće uzeti kad ga baciš, brate. Ima ga kamen je na ruka. Aj mi nađi ovo ne. A čujem te da su... Imaš 5 sekundi da me nađeš. 5, 4, 3, 2, 1. Zamisli neko nam odavde, znači ne da nam, brate. Evo ga ovaj ponovo, kamen ovaj. Beži, ubit ću te. Boost majster. Udarit ću te, brate, da pomeni se. Hvala bre. Što mi zelo mogu dade da te pogodim, a? Aj provam, aj provam. Nemoj, beži, ubit ćeš. Welcome. Meni što... Welcome. Ono, pokradimo sve. Ćemo mi da gasimo ovo. Da. Rast. Da. Gle ovo. Ili kurac. Uže bok te. Čekaj bre, gdje je? Aha. Ajde. Glej one, baci u vi, skroz gore. Ma beži, ubit ću sam sebe. Glej sad ovo, samo ubistvo.
Nemoj da se ubiš s njom. Ne želim, on mi je krenuo ko da ti je pošlo kroz glavu. O! Vidi ovo! Aj bre, ti kod ruski rolet, aj idemo. Idemo još jednom, čekaj. Inšallah. Ovo je u mene, brat. Kad pomeri s prve palo pa si ušao. Onda još jednom. Ajmo. Ajmo. Jel dobro 240 metal ora, brat? Imaš, ja imam 400 iz ona dva kamena pozadnje. Otvorena kuća. A jebeš, ej. Ono, jučer ovom kuću boost majster. Ne, koji kurac. Gde su ljudi u ovoj igrici, brate? A evo, putem, znači ima da naletim na neko. Dušek. Gdje si brate, mi pratiš? Gle, Jovane, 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 Jovane. Kako sam ga ja bacio, gle. Vidio? Nis. Gle. Gaj sad. Nema tamo ništa. Ma, ima. No šta ima? No, hodaš po vodi, čovječe. Ko je ovo? Neko co dolazi? Coa, coa, ima strelu, coa, gde si? I meni je, znaš? Znaš da mi umro? Evo ga, odmah. Što je ovo ti? Koji si ti? Koji si ti? Koji si ti? Ja sam plavi, ja sam plavi. Mamu ti jebem. Mamu ti jebem. Kako ne umre? Mamu ti jebem. Bio sam. 29 strela. What? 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 Što je ovo? Uzimu u bovu. Šta? Jo, ne znam gde ubola, da li je u tebe ubola ili gde. Inače, izgubio sam ovo sranje, ali napravit ću. Znaš, gdje ovo, gdje je višao? Višao ovo gde je bol, brate. Da.
A možu ga uzmeš? Beži. Strašno. Imam arrows, dve. A ja imam 32, brate. Vidim koliko treba da se napravi. Koliko treba da se napravi bow? Hunting bow 200 wood, 50 plot. Imaš 100 wooda možda? Imam 220. A daj. Znači, ubo sam ga kopljen, nabo sam ga kopljen i udario ga pikeksom 5 puta da bi umre. Bam, ti živo. Meni se pravi koplje. Eno ga neki like, znaš? Stani, stani da mi se napravi bow. 50 sekundi. Gde si, gde ga vidiš uopšte? Eno ga pravo. Kuda je AFK? Neki van zemaljac. Idi okolo, idi okolo, idi okolo. Ano, nema ga. Malo sam s dve stranicu. Može, a? 3, 4. Sad kad nas upi, ono, insta, ono, ne znam. Aja, aj. Beži, pomeri se, ja ću ga popi. Aja. Bići dači. Jel umrao je čovjek, brate? Pizda. Ovo je uzgličao, brate. Ma, ovaj prešop map. No ne, ne može ovaj da umrao, brate. Ne može. Daš. Ajmo idemo putem. Da. Pogledaj onu kuću skroz gore, vidiš? Dobro ti. To je dobro mjesto. Ne bi mrzalo da idem tamo. E, ovdje rodio, vidiš ovo što vrti? Da, šta je to? Tu, znači da je tu neko, brate. Vidim da li može se prođe tamo. Ajmo busmeister. Kako ćemo da izađemo? E, to. Čekaj, možda odijemo u nas. Šta je, svinja ili? E, jebaš svinja. Panci. Alt, enter, glitch, bug. Evo glik. O, pušku, bežicu! Idi. Not today, my friend. Ubio? Ne. Beži, beži od njega, oko, kući. Beži na ovom, me vidiš, me vidiš, me vidiš. Samo beži u voda. Zašto? Bežim od njega, ću pucan s njim, bre. Maja ga u vodeno. Ma, ne, možeš stavati, neće izaći iz kuće, bre. Peder, bre. Sad će bolt ono, scrolla. E, ne može s sve strane, ja mislim. Oh! Ugodio? Nije. Nije. Neši, beži, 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 beži. Evo, sad iza kamena i mirac. Ja tu bio bolt, tako? Pa valjda, već. Ja sam pucu iz bolta, nisam živo nikog pogodio, brate. Kad sam mirao s ovim liknem. Sam je stvari udaljen od kuće. Da. Što smo u isto vreme. Hop. Na kjoši da će nas juri radi. Može da se sagne. Puno ti koliko ovih bodljikavih žica. Gde će umiru i one? Ne znam, vrat idemo putem da obiđemo celu mapu. I na kraju dumajemo, a? Nećemo. Ja se ne vraćam kući. Jo, vodi negde kore u planinu, hoćemo tamo? Gde? No scope.
Uff. Ajde, baš isprošao sam 10 tjedan. Kako si... Ono ga bure, ono ga bure. Imam dva burata. Šta je ovo kao sneg? Aha. Onaj si vidio? A? Bo sam strelom bure. Au, na šta smo dobili? Tenjericu, a. Opa. Možda ga postavimo u kući. Tenjericu, tegi. Kalaš. High quality metal. Kup. Imam 10 ovih. Ova. Čukonja, brad. Ljubi. Što uvek pokupim to kad baciš, ne znam zašto. Hoćeš čokoladu? Pogledaj ti ovo, znači ovo, znači ovo nije više Srbija, brad. Znaš ti da je jedan lik, tj. Ne jedan, ali njih, par, napravili kući u vodi. Napravili kući u vodi. Za rast? Da. Kako? Ne znam, nekako, znači dole i, znaš ono, velika kuća, ali u vodi. Ono, spratovi iznad vode, površine vode. Ma niga. Ne treba da bacaš prvo, brad. A? Ne treba da bacaš to koplje, brad. Ma dobro, vidi ga. O, šta je bre ovo? Ma da, ovo je snimljeno, znači ovo reportujem facepalm. Spider pink, brad. Spider pink. Crkla svinja, malo je... Spir, jone! E, brate, tebi cold ovde. Ma, ne znam, brate, spir, gde je? Ne znam. Jebem ti, mat. Jeste, minus 8. U, cva, šta je ovo? Mađija. Duđi da vidiš ovo. Stani, gde je wood ovde? Nemam wooda. To je ovo, nikad nisam vidio. Viš to, jedem ja ovo, ja ovo. Tobogan, a? Dođi da vidiš ovo sve. Kurac. Dobit ćemo led. Ili imaš spear, nemaš? Ne. A nemaš da napraviš? Ne mogu. Evo ti moj jaj. To je oco. A dobro što ga bacaš ko nenormalan, brat. Rifle, emo, opa. Ja kad sam vidio rifle, znaš koliko sam se izložio, brat. Gde? Da, kad sam vidio rifle, ja rekao, brate, dobit ću rifle, brat. E, alo, idemo. Meni je minus 1 cold, ne znam koliko je tebi, koliko je tebi? Minus 9. Jel ti se gube healthy? Ne. A da. Ja brate živim u snegu. Pa vidim šta imam ovdje. Meni nikad nije kolan. 50 ovih snega. Upgrade. Evo, Ruska federacija. Mora da je neko tu. Opa, i one drži. Ovako to treba. Evo ga deal da stavim. Au, šta sam ja drugo? Evo je blueprint. Hoodie. O, hoodie je bolji nego ovo moje može. Sad smo hoodie mafija. Šta je ovo?
hatchet, stolen hatchet, znaš? Nastavi putem, aj. Bilo je naprav kuću na sve puta, znači ono... Ono, da mu ne bude hladno. Koliki boks. Koliki naš, stvari. Najjače ovo kad je sunce, on... A snega... Jou, Niki Toren, gdje si je? Ma... Satelit, bret. Ja lepo rekao vam zemaljci. Možda imao da nešto. Možda živi Hitler. Našli smo bazu nacije. Naci, brate, zombis. Vidimo se uđe. Neo, naci. Nula meni, brad. Zašto imam ova govna? Can of beans. Chocolate banana. Tema. Bože, mili. Kako sam ninja ratnik. Ovdje mora da ima nešto. Mrtva mačeta već imam, ja se izložio kod ima. Ovo je prava, nije blueprint, dobro je. Coas, dođi mi na mačetu, brate. Pazi ovo od Coa. Gdje si? Za tebe. Ići ću te. Imaš onaj blueprint fragment? Nema. Imam u stvari, da. 20 komada. 100 dinala. Jedni eksplozijevi, maja, da si. Ajmo dalje, ima ovdje negdje. Gdje ćemo sad, brato, da nema puta više, staj. Možda ima ovdje. Ajmo ga ovdje put. Ne, brate, bilo je puta nego sam... Da, mi smo skrenuli u grad. Pogledaj ga ovaj ime. Gledaj kako se seče jelen. Pogledaj što je napisao ovaj ime. Ma pogodim bure, brat. Pisao kako se zove? Ko? Stisni T, pogledaj ovom ime. David Ray, šta? Just one, on se go launch. Strašno. Što si joj ovo umrako, je? Još, našao sam 100 blueprint fragmenta. Daj to, daj to. A, si jako neunke. Hvala kuće. Slikao sam. Ma ovo, ghost town je ovo ne broj. Uđu, što svetli ovo, gled. Sreće pa je mrak. Ustajam, motherfuckers. Kukur kuro. Kukur kuro, ću se nabodem. Alo bre, sad no scope, strela. Evo, no scope, ako te pogodim, nema u džisu. Ja sam... Evo, pogledaj ću. Alo, znaš ti gdje meni je prošlo ovo? Gdje? Pičku materinstvo meni. Evo, pogledaj ono bure tamo. Eto, bure. O? Pogodio sam ga. Opa, gitara, ali prava? Ne. Blueprint. Evo je blueprint, brate. Ajde ubijemo jelena. Ma de, vidio u svetli, brate. Easy. Ma da, još jedan fenjer, brate. Sad ću ih postaviti po gradu.
Gdje si se? Oj, jo, kako ledera u stvari dobijem. Boom, fragment, što je ovo? Išu gore ili pravo? Evo mi je, tu nazad. Ajdemo ovam, pravo. Dobio sam 18 klota, 29 ledera i 17 animal feta. U gore ili pravo? Ja bi jesu za pravo, ajde. Idemo pravo. Ima više ovih ledenica što sjeju. Ovo je nešto novo, ovo nije bilo pregled. Kako kaže, rast alfa. Pravi se, briše se, dodaje se. Pa je CSGO, pa nije alfa. CSGO. U, znaš šta sam dobio iz bureta? 5 blueprint fragmenta, jebem ti bure. Iz džubreta dobiješ 100, brad. Hoći. Pun sam, brat, nemam mjesta, lop. Ajmo pravo da se izgubimo, Jovane. Ćemo na pić. Au! Amnezija, brat. Mo ja sad nemam pojma da kako se vratim sad, brat. Ko znam da nađem kalaš, znači, ono, smolio bih se sad. Blueprint kad bi našao, bilo bi cool, brate. Ovo je jedino zabavno što smo sad radili, išli s nebom. E, ovako ja hoću da nađem ovu iricu, Jovana, znači, kreneš ako sam na žiće, brate. Ta igrica. Zamisli sad. Minus 10, brate. Minus 26. Jel gubiš health? Ujebote, iz 90, 24. Da. Da bre. Imao sam 90 HP, a sad imam 22. Na seriju, pa ti ćeš umreti. Jebi ga, hladno vreme. Ti jedi ovo, stani se ti napravim neko odveće. Teška vremena, prijatelj moj. Kraftujem ti, ali to će tek... Ajde, požuri da jedeš ovo, umrećeš. Alo? Stavio sam leather gloves da se prave. Koliko health? 13, what? Jedi! A uvala ja. Imaš još nešto? Evo ti ovo da obučeš. Ima da jedem ovo što nije ispečeno, boli me kurac. Umrećeš, brat. Nije, gle, stvarno. Da. Umirem. Zato što, evo ga. Umro se. Ne seri. Ne mogu da verujem. Ti si lud, brate. Šta sad ja ovde da radim? Napravim sleeping bag da se spunaš. Aj, može, može, hajde. Zanim da li imam dovoljno. Mora da imam. Znaš šta imam sve u ovom? Imam, aj, aj, da je. Aj. Ej, alo, Jovane, jel pada kiša? Ne, pada. Koji kurac? Što je, bro? Ovde padaju kiši neke... 7, 6... Tempere, bro, što je, bro? Pere. Imao si pečurke, co vam mogu se kao da pojedeš? Znaš da sam, pa uzao sam pečurku i... Pojao sam ono meso osušeno. I oba sam umro. Znači, insta. Dear to friend, a... K... Stavi snake ime. Evo, aj. Stan je rename. Snake. Aj, brzo. Ti ne nestane, leš. Eto, izborili smo se i ovo. Brzo uzimaj to da se obločiš, evo ti i ovo.
I ovo. Vidi u kurac, što si ti ovdje uradio, brate, napravio si zimsku idilu. Ajde, brate, meni se skidaju healthy, brate. Stvarno? A malo, baš malo. Imam sam 87, sad imam 83, plus 2 minuta. Muci to, crčit ćeš. Dobro, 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 gdje se te? Aha, hudi, hudi, hudi. Jel to? Boćiš sam ti dva ovdje, tu. Pantalone, glavu, imaš rukavici? Nemam. E, pa sigurno sam ja imao rukavice, napravio sam leather. Evo ih sad ti ovdje. E, to. No, ali su leather ubilo se. E, uzmi sve što ti treba. Nemo, stvarno treba hrvati. Idemo polako, skidem iz healthy. Aj, idemo. Gdje idemo, na koju stranu? Čekaj. Ovdje idemo, last time. Da, da, da. Ali dokle ti ova O, našo, brate. Našo, često. Nek radi koji hebe, evo. Stavim ću im ovu zamku ovdje na sredu. A kako uzeti tu lampu? Ne možeš. Pa kako si je stavio? Pa našo ju često, ajde. Au, ajde. Kakva avantura, a? Kako da nazovem ovaj klip? Brate, nazove ga Budim Helte, brate. Eno ga neki grade, viš? Snowland. Možda mi gubimo još više Helte zašto trčimo brzo. Pa ne veri. Znaš da sam, e, piše too cold, minus 12 stepeni i wet. 12%, znaš? Meni 5% vet, ne znam kako. Ono, naš ono... Nema ga bure, ja moram da uzmem ono bure. Napolju minus 12, a ti se znoviš... Paj sam non-scope. Metak. Ne, to treba... Metak. Gle sad. Vidi ga. Metak. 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 Gubimo parkour. Ej, Jovane, trši, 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 trši. Kuku, kuku. Ajdemo. Ajdemo dok ne umrem, brate. Daj mi neku ranu ovdje. Nama treba bunde za ovako vreme, brate. Ima da se napravi. Pa ima da se napravi, brate, bunde. Pa aj napravim ako možemo, no? Ali nema, nemamo blueprint za to. Ili to je, mislim, čak na Steamu je mrlo, ono, kao se kupi. Što da se kupi? Jer ne znam sad, ne znam što su radili ovo s ovim itemima. Pre bilo koji ima item, on može to da pravi, pa bunde i to, ne trebamo blueprint. Znači, otvorio sam, nisam ništa dobio, ima se jebao. To znam, meni to se dešao. Aj bre, došao sam ovoliko da ne dobijem ništa. Sad kad dobijem kalaš neki, brate, negde. Prežive se. E, ovde nema snega, brate. Prežive se. Znaš ono kao minus 12 stipendija od jednom nula, kao sve dobro. Ti treba voda, Jovane, da piješ. Ma jak. Ko zna gdje smo, mislim. Ja mislim da smo još malo pa smo krug obišli oko mape. No, nema šanse. Pa dobro, idemo putem, još ne znam koliko i kući smo, ako preživimo uopšte. Bilo je dobro. Can of beans, blueprint, bullet, to imam, ovo imam, da pojedem. Šta je ovo? Ne, pa je. Možda ne znam čemu to služi. CSK, brate, Rusi neki. A? CSK, viš nam piše gori, ono neki Rusi. Zašto Rusi? Pa znaš ti staje CSKA, brate. Šta je CSKA? Nek klub ruski, brate. Futbalo i basket. Znam da je to klub.
Zašto bi to bilo? Dobro, ko sam ja neko stavim sad partizan, šta? E, pa znaš gde smo? A ovo me zajebavaš, mi smo krug napravili. Da, da. E, tamo onda vidimo nima neki loot ovde, samo da me neko ne gađa. Ubio me, a ja! Dokle? Ne znam, brate. Čime? Ne znam ni to, brate, volim. Evo. Sad bi otiš tamo ti pomognem, ali ne znam. Strašno, brate. Gde si, brate? Na ono... Pucam me. Znači, ne znam... Ima pušku. Kako metak je sve? Na krovu je neko, na krovu je ono. Ne smijem ja co da ti dođem tamo. Umra se. Jebik. Teži mi odavde. Sam ja to čuo prigušivač. Kakav sam dodger master. Ne možda ga ubiješ, ovo? Pa debre, ima pušku liku. Pička. Ma beži me kućicu, samo ne znam kuda. Bara kuda. Pravo, brate. Putem, ne znam. Pa pravo, ovaj će me snajpove, ovaj me snajpove skroz, evo vidim ga. Idi travo, onako levo, kako smo došli, po levo. A juri će me sad, brate, jebe će mi se. Možda dođem do tebe. Ne znam. Ali ima jedno 5 minuta možda da... Ma idem putem, evo bežim. Dobro, paš koliko imam kamenja, imam 1000 nešto ovih metalora, brate. Stvarno? Pa da, imam 12 high quality, a... Ne bi da crknem, brate. Znaš kako? Pa trči me, evo putem, valjda ne pucam me više. Beži, ja ću dolazim po tebe. Ja ću da ti budem kao bait, može. To je za njih. Ali ja prolazim pored airporta, znaš? Ja treba znam... Pa vrat, idem sad ove putem, pa nastavljam, pa ću doći onaj svetionik, pa airport, vrat. Samo idi putem. A onaj svetionik, to je francuska ono od juče, tako? Da. A dobro, onda znam gde si verovatno. Pa nisam ja tu, ali treba, ako... Ne, samo ti... Ko juče, ako sam ja na dobu stranu otišao. Samo ti idi pravo, evo mene na putu, dolazim ka tebi. Evo ga airporte, znaš? Pa da. Jesi ti blizu airporta? Ne, ja nisam došao ni do svetionika. Pa svetionik je bliži ovom... Gde nas je ubio, ona industrijalna fabrika, tako. Ita brate, airport, svetionik pro moje. Aha, da, da, znači idem. Evo ga, airport. Da. Idem na sred puta, znači... Ići me neko se vratit. Kako to ono ubio u glavu, jebe ga usta. Pa ne znam da li u glavu, mislim verovno, ne znam. Kako si imao health dati? Ja mislim da si imao možda oko 50. A, to je jedan metak. Jebik. Znaš da ne vidim ni svetionik, nemam pojma gde sam. Samo pravo, Jovane. Pa idem putem, brate. Ovo me vodi negdje desno sad. Samo pravo, ne idem ni levo ni desno. Idem pravo, ali pravo je voda, sad put me vodi desno. Nemam pojma gdje sam. Idem pravo. Pa verovatno je to. Ne znam, zato ja kako se juče sećam da smo mi išli... Alo, pa to je tamo kad si ti rekao da ti ubola, ja mislim, da? U tom ćošku. Ne, na airportu mi je ubola. Znam da sam tu baš... Nemam pojma, ja sve idem putem pa gdje god sam še. Ovako nije bilo još, koliko se ja sjećam da ti... Ma to je tebi bilo ubolo kad si morao relog, sjećaš se kad je TeamSpeak zabao nešto bilo? Ili meni? Nemam pojma. To ne, bro, ovo nikad nisam vidio, brate, ovo nikad nisam vidio. To sam ubio kopljem nekog lika. Ovo nikad nisam vidio. Trebao je da bude svetionik, ali nije, bro. Potpuno drugi smer sa neki. Jo. Ma dobro, ko znam šta je ovo? E, ja mislim da sam ja upravo vidio ovaj svetionik, da sam ga prošao. To je ovo neki put pored litice, znaš? Ovo sigurno nismo juče, sad znam, znači 100%. Ja mislim da sam ja trebao na drugu stranu da krenem.
Aj vrati se, ne znam. Aj ja bi ga sad idem pa makar još jedan krug više. Joj, vrati se. Pa gdje znam, brate, možda i nije druga strana, voda je na drugu stranu. Idem, pa šta bude nek bude. A šta ti tu, kad si tu valjda skrenuo ili šta već, da se nalazi to da vidim. Ja sam... Znači ima oko put i pored puta mini litica i onda plaža i voda, brate. Je li bio neki zid, kao? Znam pa je. Onda svud imaš zidovicu. I ono, ja sam kod fabrike, znaš? Ono je malo prije. Da. Jesi ti prošao pored kuće gdje je Ruska Federacija? Da. Da? Da, ja sam otišao negdje. Pa nisi trebao tu, to ti je desno. Treba si pravo. Je li to to što se... ti kako ideš pravo... Evo sam se, evo vraćam se tamo, ajde. Alo, kako ideš pravo kod te Ruske Federacije, mnogo ima ovih barikada, kao. Ne sjećam se, brate, sjećam se, vidio zastavu gore Rusija, ali... Ajde, vraćam se. Pa bilo je vjerojatno mnogo barikada oko te zgrade, kod Rusije. Vraćam se, pa ću s njima, da znam, ja vam pojma nisam. Pa ja mislim da je to, ne znam. Ja sam išao nekim putem, brate... Pa si ti vidio fabriku, malo prije? Da, vidio sam, ono je pravo, ja sam otišao levo. Pa vrati se kod fabrike i čekaj me, ali nemoj da uđiš u, nego stoji to, ne. Jednoga neki lik, ujebote. Ne ovaj se da možeš, molim. Tamo kod fabrike, ne vjerujem da je go. Samo nema da te vidim. High quality metal ore. Je lupa što on će ti čuti kao sam. A jes, naš deo. O ti ko će rovati koja je ovo, neki lik kod je pored tebe, bro. A da, ono je ti gledao je, brate, k'o da me on ubio. I te bilo. Ono je, ono je, mislim da je bio na krovu, bro. Znaš šta je bilo to, evo ovako. Jesi ti bio je put, ovako idem putem i sam jedan neka okrovna kuća preko puta. Evo sad sam kod te kuće, vrati. Jesi ti išao onako samo pravo, razumiješ putem? Samo sam, brate, ne kapiraš, ima put tamo onaj što ide ka snegu. Ajde dođi, jesi kod fabrike? Nisam. Evo, ja mislim da vidimo da... Poznam da sam joj otišao, brate, nam, znači ni nas. Ovo, ti ne znaš. Možda to nije uopšte, možda to uopšte cove, možda ima dve iste ovakve fabrike. Ma ne. Ako ima, znači ima suicide, znači smorio sam se. Ne, ne, koliko ne možeš se snađeš ovako u prostoru? Ma gdje ja snađem, on mi puca u leđa, brate, ja trčim. Pogledao sam gdje sam stigao. Nije da sam blizu.
Jesi ti vidio onaj kombi, onaj, kod fabrike? Ma vidio sam, brate, i ovo rako, ma tu, iza kombija piči. Pa iza kombija i onda treba ima pra... Uf, Dušlo. Čujem. Koga pucat? Ne znam, ali znam da smo... Evo me kod fabrike, sam znam što ja ne znam kako sam dospeo s ove strane blizu, fabrike, co. Dođi kod tog kombija, znači, a jebem li ga sad. Sam je li ovo fabrika? Šta je ovo? Pa čuli smo bojica pucanj neki. A da, tu je negdje, stani. Sam... Evo vidim kombi, vidim kombi, gdje si ti? A idi kod tog kombija, ako je to to, onda je to to. Jesi ti onaj... Oooo, ne... Ti go, skoči, stani! Skoči, vidim te. Vidiš me? Da. Ajde, znam ja put nazad. Samo ne znam gdje si ti otišao bio. Znaš gdje sam, išao sam ovdje više. Jesi tu ti? Vuda sam išao. Da, vuda sam išao. E, pa tu sam ja išao po tebe, kad si mi neko zatim. Ovamo, Jovane. A jebi ga, brate. Ej, drop, bolje da bežimo. Ajde. Ajmo. A jebi ga, brate, sam znao. Pa samo pravo, ne možeš, da ti gubiš. E, ti se će, mi smo baš sviđima padne na nas. I ono kao, aj čekam, eno ga bio, trčni se nos. Sjeća se da je pao jednom iza nas, airdrop. I šta se dobili, dobili smo bag. Dva ona govneta, brate, što su nam uzeli, koji nisam mogli da postavim, kako glupo. Idemo. Ma ko to nagano? Da, ga se ti on je. Ja se sjećam da je išlo ka levo, čim sam ja vidio ono ide negdje ka desno, jer ako... Gde sam ja otišao, brate. To je co da ti pokaže put. Ja taj svjetionik nisam ni vidio kad sam prolazio. Ja ono kao i se okrenem i ono vidim svjetionik. Ja rekao da li je to to je. Još malo. I reci sad dođe neki lik, sad čeka nas ispred kuće i ubije nas. Vidi ovo. A, meni je bolji. Au, brat. Proved, sad im upalim strelu. Pa je li Hitler? Naš je bolji, a? Da. Što si ga ti napravio? Naravno. Čekaj, iz prve. Sada ga puko strelom bio. Imam 20 klot. Žedan se. Jedan is. Smo prošli mi aerodrom? Ne. Au. Pa to će biti bela aer. Ili možda i, ja mislim nismo, evo dva bureta sam. Evo ga aerodrom. Stajem dva bureta za nam. To je ovo, kopija evo sva. Onda sam dalje u blueprint. Slovom spiru blueprint. Slovom spiru blueprint. Evo giza lika, evo giza tebe lika. Beži. Pa beži, dođi. Nemoj ovo ne. Nemoj. Evo ti jebe. Uff. Viš da beži on, ajde idemo. Mi si izvadi pušku. Goli, izvadi pušku. Znaš da bi mi se smurio ovdje. Već ubijemo ga. Ođe. No, nikad bi ga ubili, on ne bi imao pušku. A kad bi on nas ubio, on bi ubio. To je tako uvek. E, pazi vuk, pazi vuk. Oni će... Ma, no scoop! Si vidio? Oni će ti igrati na najmanjoj grafici, samo da im ne baguje, da mogu lako nas ubiti.
Mada i ja bi igrao, boli me ovo za grafiku. Uzmi Stone Hatchet ako ćeš, jebam ići, jebaš. Mi prošli airport, jesmo. Jesmo, jesmo. Prošli smo kad si uzao dva bureta. Pa sad idemo gore polako, a? Pa ne još, ali možemo, ali ono, ajdemo još pravo. Ili ne, sigurnije, brate, sigurnije. Ne, mi smo stigli u stvari. Da, enoga, enoga, nešto smo otvorili prozor. Dobra, naučili smo ovu mapu, brate, celu je, brate. Znaš da ja da imam sleeping bag, onaj. Ostać, nek mi ostane tamo. Ono, osnovno da snake, brate, šta? Pa da, kod onih plavih. Ja ću da ostavim sve, ajte nam, koliko je sati? Tvoj, 1.40. Ono, možemo još moje. Idemo posle ponovno se bijemo, napravim ti spear. Nemam drva. Jebi. Nije, stani, stani. Doći vam. O, naše. Na nebri. To je vam lika prozor što smo trebali. Aj, aj, boost, boost. Da ga gađam, trebam da izgubi item. Jao bože. Nož da ga ne vidim od lišća, od bundeve, brate. Ne, ja bih nije tu. Dobro, ako igra, beži odavde. Beži, beži odavde. A ne, onda igra, on bi namestio prozor. Pa realno. Ja mislim da bi namestio, što ne bi. I eto nas ponovo u kući. Ovo je najbliže stvarno. Čekaj, mi smo u stvari prešli celu mapu, ili tako? Bukvalno, bre. Jo, dođi na 1000 metalora, bre. Au, strašno. Drži ovaj one. Imam 2000 ukupno metalor, ne znam šta ne mislim. Sad samo drvo da ga pečem. Ne, se ne igra više. Ja ne znam šta da ima. Stavi ove... Daj mi, daj mi, brate. Kako hoćeš. Puc njeru. Ono, CPU usage. Preko 8. Nisam gasio igricu. 7.6 i ova ne. Da. Aj, ja. Stras. Vidim da može ovo. Tako poslijem u kući. Odmah. Pitaj Boga. Metal Orland, brate, imaš koliko da dosta ima. Ima 20 svojih high quality. To je onako. Plata, ne treba ništa. Sada izađem, ja ću ovo NBA igrati. 7.5 od 8, strašno. CPU uzmeš 50%. Ajde, Jovane, zasviraj za kraj. Nemamo, brate, gitaru. Au. Ne, nemamo, uzeli nam, mamo i jedan. Ne, ovaj video ne može se završiti bez gitare. Šalim se, to je to, a? Da gasim.
Larso. Znaš ti kad sam ja imao undercover account? Na sampu, onako bez veze. Znaš kako mi se zvao? Leker spelen. Osim drastika provalio. Pa nije ni igrao. Kako mi ješ provalio? No, ušao ovako. To je još pre, no, 3 mjeseca tako. Hoćemo oko 30 nešto ovih high quality, možemo neki kalaž da iscimamo. Ne znam kome da tamo želimo Rainbow, ali ja mislim da im je kuća Rainbow. Ne znam ja, ko je taj. Vidim, ne. Rast. To je to, a? Jovane. Ma da, 150. Je, dođi vamo samo. Uplaši me, jebac. Aj, čušni ovaj u ćošku, aj. Skoči. Ne može ništa. Pa je, sad dođi po zidu. Ej. Hvala što ste gledali. I vrdimo. I vidimo se vrlo uskoro. Ćao!